Mi bismo tako i počinjali probu što bi svako od nas ispričao kakva se nepravda desila tog dana. Mislim da, bilo kome od nas, mislim da ne postoji dan da nam se ne dešava neka vrsta nepravde. Tako da ta neka paralela sa ovim tekstom je više vekovna, otkad postoji ljudski rod. Ono što je problem, da li pojedinac treba da uzme pravdu u svoje ruke ili ne, naravno da ne. Ali verujem da i u razgovoru s publikom nailazili smo na to jedno žestoko prepoznavanje sa problemom Mihaela Kolhasa. Postavlja se i pitanje da li je on zločinac, da li je neki pravednik, šta je, da mi mu nismo sudili, mi smo prosto odigrali to što je Kleist negde, u stvari ne što je Kleist napisao, mi smo morali njegovu pripovetku žestoko da menjamo. Ja mislim da je ovo neka 30. verzija. Šili je sve vreme bio s nama na probi, dopisivao, skraćivao. Vidite da neke kolege igraju po pet likova koje je napisao Kleist. To je iz produkcijskih razloga, ali mislim da ne šteti priči, nego naprotiv, nekako nas fokusira na taj glavni problem, a to je nepravda i kako se boriti protiv nepravde.